Pretpostavljam da je većini poznata Ezopova basna o cvrčku i mravu. Dok je cvrčak bezbrižno provodio dane igrajući i pevajući, mrav je prikupljao i štedeo hranu za teška vremena. Pouka ove basne jeste između ostalog da je dobro i važno štedeti. A sve ovo spominjemo zato što se od danas sve do 2. novembra obeležava Svetska nedelja štednje. Ovom prilikom pitamo građane da li štede i da li su uopšte u mogućnosti da štede. Jako slabo, čovjek može u današnje vreme da nešto uštedi, da priušti. Izuzetno su velike svi nameti, što ovo je naše, kako se zove, naš sistem nameće svakome pojedincu, građaninu i tako dalje. I jako je teško, jako je teško uštediti, a verujte mi, što u to ne verujem, pošto su toliko klijenti izmrcvareni sa svim tim obećanjima, tako da više zaista ne verujem. Ne štedim i nisam ni u mogućnosti. Posigurana sam. Plaćam osiguranja, štednja teško. Jesam, štedim šta jedan. U mogućnosti sam trenutno, tako da uglavnom štedim nešto da. Mislite da je pametan potez štediti? Pa ko ima možda štedi šta jedan, ko nema u principu je ima problem ne da štedi, nego da preživljava, ne samo da štedi. Nisam baš sigurna u ovo vreme da li se može štediti. To što imamo moramo raspolagati na veoma mudar način, a sad o nekoj štednji nisam baš sigurna, bar u mojoj porodici. Zadaljena. Mislite da je pametan potez štediti? Kako da nije, nekad smo bili u mogućnosti da štedimo, naravno da odvajamo za letovanja, za druge neke lepe stvari i događaje, međutim danas je malo drugačije. 25.000 primanja mjesečno. Da idem da štedim. Kako? Tročlana familija i vi državne dadžbine i sve ostalo. Ne ide. Da li se slažete da je pametan potez štedeti? Pa pametan jeste, ali onaj ko ima. Ako je, treba da se štedi, ako se ima štedim, ako nemam, nemam. Ne štedim uglavnom, samo da znaš. Mala je penzija. Da li si u mogućnosti da štediš i da li imaš nekog džeparca koji štediš? Ne. A da li misliš da je pametno štediti? Da. Malo stereotipno da kažem, mi smo penzioneri, pa štedimo prinudno, racionalno trošimo, a inače tako dignemo svake godine po jedan kreditić. I tako, i to nam je jedan vid štednje, onda se dopunjavamo. Štedim koliko mogu, a sad... Mi smo penzioneri, mi ne možemo baš puno. Pa, zavisi kako kad. Ali ne volim da štedim. Da li misliš da je pametno štediti? Pa jest. Tokom ove nedelje banke širom Srbije nude svima koji se odluče na štednju niz pogodnosti. A štednja je, složit ćete se, svakako mudar i odgovoran potez.